Bojana i Ivica Veljković aktivno provode vreme u selu Dojkinci. Na Staroj planini ubiru najbolje plodove koje kasnije prerađuju, pakuju i prodaju. Slatko, likjeri, sirupi i ulja, sve prirodno. Pravi darovi netaknute prirode, bez aditiva. Prvenstveno je borovnica divlja koja raste gore u planini. Od te borovnice znači ima sve moguće što može da se proizvede od nje. Od nje znači sokovi, slatka, džemovi, likeri, što se znači tog pijaćeg dela tiče. Tako da ima sad, tu je i malina i kupina i ribizla. I slatko, je li tako? Slatko, normalno. Sad ove godine će da bude ponešto i nekih novih malo proizvoda od borovnice, od maline. Prošle godine Veljkovići su prvi put učestvovali na sajmu pirotske peglane kobasice i predstavili svoje 100% prirodne proizvode. Pa, iskreno da budem, bilo je dobro. Prvenstveno, pošto je bilo prvi put, prvenstveno je bilo da nas ljudi vide, da ljudi saznaju za nas, a drugo je bilo druženje, malo naši skoro svi prijatelji su nam došli i ljudi koji su možda negde čuli i videli, pa eto, da svrate da nas vide, da nas obiđu, da probaju, pošto je bila i degustacija, i tako da sam zadovoljna, da kažem, prodajom i posećenost i sve je bilo ok. Što se kaže, 100.000 ljudi, 1.000 čudi, znači ne može svakome baš, možda i da se dopadne. Neko ti nađe malo manu, neko te pohvali, neko, to je to. Suština je da ljudi budu zadovoljni. Bojana ističe da iako su cene namirnica poskupele, ona cene svojih proizvoda nije menjala. Da vam kažem, nisam. Nisam zato što otprilike tu idu sastojci koji su uglavnom cene ostale relativno iste, tako da nisam povećavala cene. Veljković i osim na sajmu pirotske peglane kobasice planiraju da proizvode prezentuju i na drugim gastronomskim manifestacijama u Pirotu i okolini. Planiraju i žele da darove netaknute prirode predstave i na Novosadskom i Beogradskom sajmu.